rekao prvi put, pa da snimim ono i ako bude išlo u ambulantu da vide ljudi šta se desilo i tako. Nije šala. Prvi put u životu, ali gledao sam šta, čemu se radi, nije neka matematika. Više što kažu disciplina i zaštita i tako. Prostor. Dobro, a? Nije odletao prsti, slično, a? Da vidim čisto kakav je rezultat. Ne, ne, dobar je rezultat. Cool. Dobro, to je jedan alat. Ovo ćemo i kosu sad, nema više zajebancije da se drkamo sa brus kamerom. Nego capa capa, ono, pa će biti lakše oko svega, i bašte, i kurace, i to. Sad, sa ovim srpom moram bude malo, dugo nije i